Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle ZS-a, bratom, znam, nije bilo epizoda svaki dan, znam da sam rekao da će biti, znam da kasnim, ali imamo opravdanje da znati sami zato što smo ušli na EU Masters i u samo finale EBL-a, tako da 5. april, debel igra finale, vi obavezno smešujte taj like, subscribeujte se ako niste i dalje, gledajte ovaj klip, ne znam šta čekate, a mi odmah ulazimo u klip s obzirom na danas, igramo Zeri, Veseri. Ni manje, ni više nego Zeri Jungle. Pazite ovo, iskreno, kao i do sada, uvek sam uzbuđen kad igram neke heroje koje uopšte nisam igrao. Zeri baš nismo igrali. Ovo je prvi put da ćemo da igramo Zeri Jungle ikada. Tako da, kao što sam već rekao, bacite taj like, kao i uvek idemo od 20 lajkova. I naravno, uvek idu Runi Masteri, prošli game, I naravno, rune i masteri za ovaj game. Ej, mogao sam da uzmem. Ajmo, pa. Debeli starta, blue buff, radimo jedan lagani full clearić ka top lane, znate kako mi to radimo već. Zeri in the jungle. Ono što moram da vam kažem, ljudi, što vas sigurno sve zanima, a to je da za ovaj vikend ide humanitarni live stream. Debeli je odlučio da sa USF-om Unija studenta Fona napravi i učestvuje dakle u njihovom humanitarnom turniru. Tako da imat ćemo neki humanitarni live, sve donacije će ići u humanitarne svrhe, tako da obavezno pratite za vikend live, bit će uveć u subotu. I u nedelju, verovatno, tokom celog dana. Tako da ispratite priču, budite uz nas. Druženje, a mi lagano sa Zeri čistimo full džunglicu. Trebalo bi da bude lagan clear, iskreno. Može i nije, zapravo nema mnogo damage. Možda treba da uzmem E drugo. Ali Zeri mi deluje kao heroj koji lagano može da se igra u džungli, by the way. O, da, mogu da gankam mid. Promuško! I uzet ćemo 3 miniona ovde, pa gdje ćeš refsi početak? Pa vi ne znate koliko ću ja prehapsim ovaj game. Pa vi ne znate. Šta pingaš, druže? Šta pingaš? Biću najjačer ih na svetu. A što ti flashaš? Double. Triple kill, ba. Joj, koliko ću da bude zapidovan, druže! Trebalo se sam, pa ja sam 4 na ovom 5. minutu. Pa je moguće da je ovako lagan jungle E2Z. Pa ja ulazim u challenger, ljudi u jungle E2Z, vi niste... U Z2A-u? Vi niste svesni kako ću lagano da uđem u challenger. Stižem i ja. Unstoppable. Nabao sam u basic attack i usao sam mu se u život. Pišite u komentarima ako ćete i vi da igrate Zeri, znate kao i uvek kao što radimo. Ako budete igrali Zeri u džungli, obavezno okačite na story, tagujte brata na Instagramu @dabalim. Naravno će brat ispoštuje priču da li postoje braću koji igraju i poštuju jungle Z2A i igraju heroja koji igra i debeli. To je realno priča, se zabavimo malo drugačije. Jer kao Zeri ima težak early game malo, jer nije toliko jak heroj, ali kasnije brate, Zeri je 1v9 mašina. Samo da dođete kasnije do nekog momenta, vi ste prejaki. Kao što ću ja biti prejak u ovom gameu, s obzirom da već imam prvi item u 7. minutu partije, ovo je nerealno. Ja trola malo. Prvo nisam imao flash, to je prva stvar. Druga stvar, ovo ne da nije trebalo da me pogodi, nego sam ja samo noob. Nema veze, ajde, bit će zabavnije, a je Lizzie odabila Gorda. Treba samo ulta, brati, da ih one shotamo, bojicu. Uiš. Dobro, oni ga comebackaju, pa bit će ovo sad zanimljiv game, a? Double kill. Ej, kako sam loš! Jaj, kako sam loš! Ovdje nisam smela da umrem, samo sam trebao da ga... Da ga... Rrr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 
A zašto Jana ne dolazi sa mnom? Dobra, opustio sam se, mislio sam da je ono giga stomp, da je ono baš giga stomp i onda sam umro par puta grupo i sad je zapravo close game. Zapravo oni su ahead, ja mislim. Šta bi ga Janu ti ubila? Kako sam uvaš? Zašto nisam bacio double? On mene dobije 1-1. Bože, koliko sam susao. I koliko sam uvaš, ovo je nerealno. Sad će ovaj 1 dobio popiti. Joj, koliko sam loš, krv ti jebem. Ponovo Herald na topu i na toj gigabit. Ali nema veze, pravno se bijemo mid sa Fizzultom. Nice, ima Heralda. Da sam ga spasao sa Heraldom. Do jaja. Joj, Riz mi se flashao u facu, jebote, kako je teško udarati. Ok, sreće pa Katarina nije otišla na mene. Inače rip vaja. Bože, kako nas je uhapsio ovaj Pajk! Radi on meni previše damage-a, brate. Gde će ovaj radu? A daj, nemoj da me zajebavaš, Jano! Renekton je faker. Šta je brat sve preživao. A ova Jana su ga šutnula sam mogu urta boš. Treba je da bude neki ono play od mene. Imao sam flash, imao sam sve. Tamo da malo pop offujemo za klip. A ne da završimo klip kao da sam najgori igrač na svetu. Bukvalno. Toki lead sam imao i ništa uradio nisam. Nijen zanimljiv play nisam napravio. Zezanje. Bukvalno, da li sam ja najgora zeri na svetu? Možda sam razočaran, takav početak gejma, a opet sam ovako katastrofan odigrao, ali dobro. Win je win na kraju dana, ljudi, to ono što je najbitnije. Jungle Raid to Zero, trekujemo dok smo stigli, a nama ide mnogo dobro. Tako da, ako niste i dalje, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se, postanete deo gamera. Diamond 3, 3 LP-a posle prvih 5 partija, što je fucking insane. Tako da, debeli ga hapsi jako. Zaista se nadam da ste uživali u ovom klipu, kao što sam već rekao. Obavezno lajkujte, subscribeujte se. Sutra ide nova epizoda. A do tada, ćao!